Leto je vreme kada bi trebalo razmišljati na zimu i kako se grejati. Već godinama naši sugrađani imaju alternativu, čvrsto gorivo, struja, gaz, u novije vreme pelet. Jeste li se spremili za zimu? Jesmo. Gde ste uzeli drva? U šumari, Gornji Milanovac. Godinama uzimate tamo ili? Redovno uzimam konje, znači mi je struka drvo, drvetom radim, drvo ložimo i drvo dokupljujemo za grejanje. I koja je cena, jeste zadovoljni, verovatno je to niže nego što se ovde prodaje? Sa prevozom opet to isto dođe, ali se može da bira kvalitet drveta. Znači koliko to ovdje na stovarištima, u Zemun, Pazova i bilo što ima, toliko dole, ali se može da bira kvalitetnije drvo u pitanju. E tu je razlika, tu se i štedi u biti, kod loženja. Jeste li obezbedili drva? Da, naravno, naravno. Uvek leti, moramo da pripremimo sebe. I koja je cena, je li to možda skuplje u odnosu na prošlu godinu? Vidite kako je skuplje, zaista svake godine je sve skuplje, znači evo, od hrane pa i do tih ogreva svih vrsta, znači zaista je preskupo svake godine, ali nažalost tako je. Grejem se na gas trenutno. Da li se to isplati? Pa po meni se ne isplati, jako skup gas, ali su dve porodice, pa podelimo nekako troškove, jedno tako, inače ne bi mogli. Baš cifre preko 15-16 hiljade mesečno i jako teško se uklapamo. A nemam objekat da držim čvrsto gorivo, pa moram tako za sada, a vidjet ćemo za dalje. Snabdevanje ogrevom je počelo još od proleća, posebno ako je otplata u više rata, što omogućavaju dva stovarišta u Staroj Pazovi, ali i opštinsko udruženje penzionera. Ogrev je u 6 rata, direktno se vozi do stana penzionera, gde se istovara, slaže se, meri se, svako prisustvuje, potpiše i plaća u 6 rata. Skuplji su negdje oko 300 dinara, zato što naši penzioneri se slože da bude i 100 ili 200 dinara skuplje u odnosu na ponudu koja je na tržištu, zato što hoće da im se drva slože i da prisustvuju merenju ispred kuće i kao da to bude ono i nismo stvarno imali do sad nikakve primjedbe. Cena drva se kreće od 3800 do 5200 dinara u zavisnosti koje je drvo u pitanju, gde se nabavlja, da li je uračunat prevoz ili sečenje. Cena uglja je veća i za sada na stovarištu u Staroj Pazovi imaju Kolubaru i Dunavac, a cena je 8 do 8,5 hiljada, kameni ugalj Banovići 14,5 hiljada. Očekuju da će ovih dana stići i sušeni vreoci, kaže Branko Jankulovski, radnik na ovom stovarištu.